Dobro večer, dobrodošli u biblioteku Milutin Bojić, ogranak Hadži Popovac, znak je vino književni razgovori koji se u ovom prostoru održava pun 7 godina, a evo ušli smo i u 8. godinu. Ovo je prva emisija 8. godine sezone književnih razgovora. Naravno, oni koji često dolaze i koji su prisutni ovde u publici, ali gledaju snimke na YouTube kanalu naše biblioteke, znaju da su nam do sada u gostima bili svi oni kojima je stvaranje nasušna potreba, a dolazili su iz Srbije, Republike Srpske, Severne Makedonije, Hrvatske i Slovenije. Verujem da će tribinski program i ove godine biti podjednako uspešan kao što je bio i prethodnih 7 godina. Ja sam Valentina Noković, profesor ruskog jezika i književnosti, prevodilac, član Udruženja književnika Srbije i Kazahstana, Matice Srpske, Srpske književne zadruge i urednik i voditelj ovog tribinskog programa. Večera zaista imam veliku čast da vam predstavim jednu divnu svestranu umetnicu i drago mi je da ona baš otvara eto, novu sezonu u 2024. godini. Diplomirala je na grupi za srpski jezik i srpsku književnost i jezik. Pod svojim imenom objavila je sledeće knjige. Pesničku knjigu Crna krv 2010. godine, roman Gozba velikog knjeza 2012. godine, Zborak svete braće ilustrovano srpsko-rusko izdanje 2012. godine, Dukat i divlji pelin, dopunjeno izdanje nastavka romana Zona Zamfirova 2015. godine. Po motivima ovog romana je urađen scenarijo za film Zona Zamfirova drugi deo, koji je premijerno prikazan januara 2017. godine. U okviru Vlasinskog leta, jula 2014. godine, na Vlasini je izveden dramsko-muzički spektakl Vrati se zone, takođe po motivima ovog romana. Srce romskog boga 2018. godine, dvojezično srpsko-englesko izdanje, roman Grešna žena 2023. Naša gošća je pisala i pod pseudonimom, naravno kojim nego Stevana Sremac, i pod ovim pseudonimom objavila Zonu Zamfirovu šta je bilo posle 2005. godine i drugo kijevsko izdanje ovog romana 2005. godine. Kap ženske krvi, zbirka magijskih priča 2006. godine, Reč za oprište, zbirka gradskih priča, Beograd 2007. godine. Objavljuje prozu i poeziju u književnoj periodici, kao i prevode sa ruskog jezika. Jedna je od inicijatora obeležavanja Dana Ćirila i Metodija u Srbiji od 2011. godine, dobitnice mnogih priznanja, član je Udruženja književnika Srbije, književnih prevodilaca Srbije i Sofoja, dame i gospodo, Dušica Milanović-Marika. Dušice, dobrodošli. Kako je u ovom prostoru naše biblioteke, našeg ogranka, Hadži Popovca? Dobro večer svima, hvala na pozivu i hvala na ovoj lepoj najavi. Drago mi je da sam ovde. Ovde je uvek prijatna atmosfera, divna domaćica, književni razgovori koji su inspirativni. Pitanja su uvek bila inspirativna za vaše goste, a verovatno su interesantne publici. Pa idemo. Hvala vam na divnim rečima. Vi uglavnom pišete prozu, romane i priče, ali eto, prva vaša objavljena knjiga 2010. godine, pesnička, nosi naziv Crna krv. Zanima me koje teme su vam tada bile interesantne i koji pesnici uopšte su vam bliski po senzibilitetu? Ovako, moja prva objavljena knjiga je Zona Zamfirova što je bilo posle, ali je to bilo pod pseudonimom. Pa je tu bilo srce, ovo, Reč za oproštaj, pa je onda Kap ženske krvi. A poezija Crna krv je moje u književnosti Vanbračno dete. I onda sam nakon toga nastavila prozu, da desi mi se da napišem pesmu, jer nekad neka tema, neki motiv, želi da se uobliči u stih i ja tu ne mogu ništa. Tako je nastala i knjiga Crna krv, koja je krenula, kako da kažem, tema nađe pisca, bez da ja biram temu, obuzme me i onda ide svojim tokom, nametne mi i žanr, i stil, i atmosferu, i to ide samo. Crna krv poezija, posvećena je knjiga u celosti Romima, a nastava počela je od očiju jednog dječaka. Vidjela sam u Muzeju romske kulture fotografiju i oči jednog romskog dječaka koje sam ponela negde
sa svim sadržajima koje su nosili na toj slici. I tako je krenula pesma za pesmom, jako je knjiga brzo nastala, ona je iz tri celine, pesme o strasti, pesme o stradanju i savremeni život Roma. Znači, sve ono što Romi jesu, oni su i stradalni i strastveni narod i sada žive kao i svi mi u savremenom svetu. Ne znam, ovo drugi deo vašeg pitanja, pesnici, volim ja poeziju i ne bih mnogo govorila o tome, volim naravno kada je i pišem, ali poezija je nešto što se, ja je konzumiram kao lek, jer možda bude i otrov. Znači, pomalo, poezija je, rekao je Pasternak, krckanje zgusnog pogleda. To je nešto što je upravo zgusnuto jako, može da bude teško, znači može da bude i otrov i lek. Čitam poeziju, čitam i savremene pesnike, malo njih zaista tako doživim na način koji sam upravo opisala, ali da, ima dobre poezije u našoj ličnosti. A koga biste od klasika poetskih, srpskih, istakli kao neke, nazovimo uzore ili neke ljudi vam je poetika bliska? Bliska kao nekome da bih pronašla, da bih rekla da je uzor sličnost. Ni u poeziji, ni u prozi ne bih mogla da kažem da imam uzor. Imam u određenom periodu određene pisce koje rado čitam, određene knjige, čak pre knjiga koja me povuče. Izvor svega što radim dolazi je dvostruki, to je iz dva izvora. Jedan je sve ono što ja jesam, a to su sve pročitane knjige. A to su, svaka knjiga je, Hemingway je rekao, vrh ledenog brega. Ispod površine je sve ono što se ne vidi, a što je autor pročitao. Znači, mnogo sam knjiga pročitala, u mnogima sam uživala, mnogi su mi ostali bliske, ali ne mogu da izdvojim jednog autora, da kažem, ili dva, ili stil neki, pa da mi to bude uzor. A to se vidi i po mojim knjigama koje su različite, i tematski, i stilski, i žanrovski, jer imam i poeziju, i pripovetke, i romane. I tako da, a drugi je deo, znači to je jedan deo, sve ono što nas izgradi. Pa dobro, jeste stil, ja rekla bih da stil jeste čovek. Tako da svako od nas ima neki svoj izraz književni, svoj stil, a drugi deo dolazi iz nesaznajnog. To je kad počnem da pišem priču i gledam kako se sve dešava, ja samo beležim. Ja sam unutra, ja to živim i samo beležim ono što se dešava. Eto, ja zovem taj nesaznajni deo. A da li je stvaralac možda medijom na neki način? Upravo ovo što se dešava. Da, pa verovatno da, jer odakle to nama, što tako izađe nekad u dahu, što može puno strana romana ili čitava priča da se izlije. A sad neko to zove talent, neko to zove medijum, neko to zove nostrano. U svakom slučaju, kad se to desi, autor je zahvalan, bar ovaj. Da. Josip Brodski je smatrao da je pesnik sredstvo postojanja jezika. Na koji način vi doživljavate pesnika? Uopšte i u ovom savremenom dobu? Svako od nas, ali baš svako postojeći, ostavi nešto nematerijalno za sebe. On ostavi otisak. Ostavi otisak svog trajanja. Nevidljivi otisak postojanja sebe, koji se sastoji iz svega dobrog i lošeg, svih njegovih dela, nedela, emocija. To je ono što ja mislim i kako ja shvatam. Pitali ste me za to. A kad to važi za sve ljude, za pesnike, umetnike, ali sada govorimo o pesnicima i o književnicima, mogla bih da kažem da oni imaju i veliku odgovornost, jer taj
deo nematerijalni još za svog života umnožavaju i šire i šalju među ljude. I na neki način utiču i na živote drugih ljudi. Mogu da utiču na živote drugih ljudi. Jako je važna reč. To u nekim knjigama pišem velikim slovom. Pisana reč, književnost, poezija i proza pomaže da svet bude, da se ravnoteže ovaj pomerak ka strani dobra. Bar većina tako stvorena. Da li je to Boži dar ili je upravo ovo što smo malo čas spomenuli, odakle nam sve to dolazi. I čula sam od jednog starijeg kolege, pa i ja često kažem, neka sve Bože što pišem bude od tebe. I, ali je sve što šaljemo, sad je još savremenim tehnologijama mnogo veća mogućnost da se dopre do velikog broja čitalaca i da se čuje i vidi i pročita napisano. Tako da uticaj pisane reči je veliki, bar po mom mišljenju. I ja vidim i po svojim čitalcima, evo moja najnovija knjiga, dobijam pisma čitalaca, a to nisu više ono kao draga saveta i u koverti. Sada je to mailovi, to su sada messengeri, mailovi. Ali kad mi čitateljka napiše vaša knjiga je meni gon sebi. Ili kad mi neko napiše da je nešto uno neke promene u svom životu, pročitaš i to i to. Onda ja to shvatam, shvatim koliko je velika odgovornost. Da to znam, ali to pojačava odgovornost prema onome što radim. Da, opet sam to htela da kažem, znači postoji ta određena vrsta odgovornosti književnika. O čemu će pisati, na kako će to uticati na one koji budu čitali. Da, i opet je to individualno i ja ostavljam sada tu otvoreno, da otvorenu nemogućnost, nego tu činjenica da svako može po svome. Da ima pristup ka svom radu, pisanju. Dobra stvar je što mi se čini da pisci najbolji deo sebe izliju u svoje knjige. To jeste, a još ste nešto... Ne, nisam ništa više, bar u ovom delu razgovora. Htela sam da vas zamolim da nam pročitate nekoliko pesama iz ove prve knjige pesničke Crna krv, po vašem izboru, naravno. Dobro, ja sam mislila, vi to odlično radite, da ćete vi nešto da pročitate. Ja rekao to, zaista. Dobro. Da smo se ranije možda dogovorili. Nema problema, mogu da kažem nešto i bez čitanja. Evo iz ovog realističnog dela, jer Romi kojima je ova knjiga posvećena, na neki način ne žive još uvek dovoljno sa nama, žive pored nas. Kuća od kartona, a deca od krvi moje crne. Hladna je noć, ruka mi trne dok ih pokrivam starim kaputom, a ja pevam. Ili sramota imati srce. To je jedna pesma koja je ne samo da se tiče Roma, koja se misli da se tiče svih nas. Makar i zubato, makar i da samo sebe ugrize. Kad voli, kad žali, kad deli. Kad se na njega svali svet ovaj veli bez srca. Nije sramota imati srce, još bolje ako je zubato. Svet je zaboravio šta je to srce puno krvi. To je davanje. Ne zna da uzme, uplaši se, takneš li ga osjećanje. I idem svetom, cela, sa srcem,
ne mari što je oštrozubo, važno je da ume da boli. Kako ćeš bez bola znati da si živ? Bravo. Sad imamo, ako je potrebno još ili ćemo... Ako želite, pa možete. Pa možda odlomak jedan iz ovih, iz prvog dela pesama, jer Romi su inače prepoznavani vekovima i decenijama književnosti i umetnosti, upravo po strasti, po pesmi i toj nekoj energiji koju pronose svetom. Oni su umetnički narod, pa evo da nešto malo, jedan deo ću da pročitam iz pesme Ljubomora, u kojoj prvo govori mladić iz svog, iz muškog lika je pesma, zatim govori devojka, oni izgaraju jedno za drugim, a nisu svesni da je ljubav uzvraćena, tako da oboje pate. Zlatnu mi strelu, da planinsku vilu belu, da ga ne mami, ne doziva više. I kad se grane poviju, kad lišće vetruša, ili me plam noći zapahne, šta god dahne, ja mislim, on uzdiše za njom, strelu mi. Utaman bilje od doma je berem, ne tvori. Netragom idu basme što zborim, snove mu vezujem za trepavice, a on gleda kroz njih i vene, bilo mu zbog mene. Da ga je žena premamila, oči bih joj ispila, kao guja kosu usnulom na letnjoj pričini, puteve joj splela da vilinski zaigra na mesečini, zapuljena travkom, zaboravkom, da je neka koju je žena rodila, sama bi se odala, jer gola reč ide trokorakom. Nego ga je vila smutila, pa u stranu gleda, usnu svoju jede umjesto hleba i kap krvi na njoj traži da žeđ utaži. Sa svakom bih lako da je koja druga. Ovako smejem se samo da se on mojoj muci ne ruga. Smejem se, vilo, kučko i bluzu dajem čežnjom natopljenu i suknju uz bedra slepljenu. Skidam da se u žar moje puti obučeš. Ti, nevidimko, da te sagledam, bilo dušmanko. Pokažeš li se, pramen kose što vetrove budi sprem sunca sečen, gola mu ramena nudim i putne ogrejanu, za zlatnu strelu. Da niko, ni žena, ni noć, ni zov planinski, ni čar vilinski, niko moj da je. Bravo. Divna pesma, zaista. Sada ću vam porazgovarati o romanu koji se zove Gozba Kneza Vladimira, objavljene 2014. godine. Knez Vladimir, Vladimir I. Veliki ili Vladimir Krstitelj, kako su ga zvali, je pokrstio 1988. godine tadašnju Kijevsku Rusiju. Kako ste došli na ideju baš da pišete o knezu Vladimiru, koliko dugo je trebala priprema za pisanje ovog romana, u kojoj meri su tu prisutni istorijski podaci, a šta je plod mašte? Hvala vam, sjajna pitanja, jer knez Vladimir na neobičan način ušao u moj život. Jedan davni već sada sajam knjiga, jedan od završnih dana, već je pola osam, osam na večer, zatvara se, bliži se zatvaranje hala, hrlimo polako svi, žurimo, zakasnili, idemo da izađemo, a napolju pljusak. Stanemo, ajde sačekamo da prođe. Ja se malo vratim i pogledam, vratim vreme knjige na okružnim štandovima, nasumica otvorim jednu knjigu, krenem da čitam. Vladimir Sunce Jarko, Vladimir Kijevski, krstitelj Rusa, knez, nekoliko rečenica i ja vidim pred sobom svetlonosnog kneza u belom, kneza koga doživim kao čoveka ljubavi.
nosioca velikih promena. On je planetarno napravio velike promene, jer njegove odluke su uticale i na religijsku mapu savremenog sveta. I tada tu sam bila uhvaćena, a kasnije je moja ljubav prema junaku mog romana bivala veće, interesovanje sve šire. Kako sam radila na knjizi dugo, jako posvećeno, rekla bih sa velikom strašću, jer radići na ovom romanu naučila ja, jezik se uči stalno, ali ruski jezik koji do tada nisam učila, literatura do koje sam došla je bila na ruskom jeziku, čitala sam o tom dobu, morala sam da uđem u epohu. Upravo što smo malo pre pomenuli odgovornost, mogla sam ja u romanu da napišem knez Vladimir je vozio automobil Kijevom. To je roman, sve je dozvoljeno, ali smatram da ako se već uđe u epohu, da je obaveza romanopisca da činjenice koje pomene što je moguće više proveri. Ovo se radi o vremenu 10 vekova pre, nema mnogo pisanih izvora. Bila sam nekoliko godina okružena istorijskim, geografskim kartama, istorijskim knjigama. Sve to je bilo za mene jedno sazrevanje. Kažem, knez Vladimir me na neki način, iako sam ja i pre toga bila vernik, ja sam pravoslavni vernik i po rođenju, ali, kažem, knez je obožio i mene. Pored ostalog što mi se mnogo toga neobično dogodilo kroz rad na knjizi Gozbog knjeza Vladimira, on je sam u sebi fascinantan lik o kome se jako malo učilo kod nas u našim školama. Ukratko, da je on krstio istočne Slovene i da je bio veliki osvajač i tako, kao informacija samo. Ali njegov je život bio fascinantan i on je prešao veličanstveni put od paganskog kneza do hrišćanskog svetitelja koga proslavlja i pravoslavna i katolička crkva. Možemo li da čujemo neke možda kraće odlomke po vašem izboru? Da zainteresujemo one koji nisu imali prilike da čitaju roman? Evo, knjiga je trenutno, knjiga je rasprodata i nema je u prodaji, a još nije novo izdanje. Zato što, naročito sada ovih godina, je zanimljiv taj period istorije, a knez Vladimir je bio vladar svih Rusa i vladao je državom koja obuhvata današnju Rusiju, Belorusiju i Ukrajinu. Tako, Vladimir. On je među nama jedan Rus, pa sam zatražila potvrdu. To je Vladimir. Vladimir, da. Da. Jedan Vladimir je to potvrdio. Znači, knez Vladimir je postavio, nakrstivši se na Krimu i sa svojim osvajanjima, svojim prosvetiteljskim radom, on je postavio temelje ruske duhovnosti i državnosti, a svojom odlukom da primi hrišćanstvo odredio je religijsku mapu današnjeg sveta, jer je to bio jedan ogroman korpus slovenskih naroda koji je on preveo u pravoslavlje. I mogla bih da sada da pročitam, evo, baš jedan njegov unutrašnji monolog, kraći. Sve imam. Bogovi su uz mene. Moja vojska je krilata kao glava Perunova. Zemlja je moja velika, konji besni, žene divotne, sa bedrima slađim od pečenog labuda i od ribe kuvane sa medom, trpeza izobilna, ljudi veseli. Eh, sinova ima mnogo, pokrvit će se oko zemlje, ali i to je volja bogova. Gorislava. Ponos ju je od mene odvojio, nije mogla da se prelomi, a decu mi je izrodila. Ženska je utroba, zemlja crnica blizu reke, plodna i željna, što je žena slađa, to je plodnija, a slatke su bogovami. Neka se rađaju kneževi sinovski, sinovi ruski,
pa ako im je malo kneževina, neka osvoje ono što meni izmakne, ako mi šta izmakne. Jeza. Hladnoća na prsima kao da plivam po jezeru zaleđenom, a sve imam. I naloženo je, prozor zatvoren. Žena je lek, žena greje najbolje. Dovešće mi novu robinju, možda će se plaho izmicati drhtava srna ili će psovati i kleti kao goropadni varijag. Možda će me predano milovati kao da je svikla na mene. Žena je tren, onaj kad te dotakne božansko, kad se odvojiš od ovog sveta. Trenutak najbliži nestajanju. Valjda tako izgleda smrt. Sigurno obuzme čoveka slatka i silovita kao najjača strast. Zaroniš u nju kao u telo žene. Smrt muškarca. A kako li žene umiru? Idu za tragom muškarca valjda, svog ili tuđeg. Nije to njima mnogo važno, ni jedna se neće izgubiti. Kakve su Volosovog mi roga, one sa svakim bogom tajni savez imaju. Bravo. Hvala vam, ovaj odlomak bio iz Vladimirovog paganskog razdoblja života, kada su počela neka znamenja, neki znakovi i neka dešavanja da ga usmeravaju i opominju. U ovom momentu se odlično vidi da ste pesnikinja, između ostalog po lokaciji, jer taj deo zaista ima obilje poetskih delova. Da, hvala. Inače, ima kritičare koji moju prozu zovu poetskom. Tako da, ovo mi je ovo zapaženje tačno, nadam se. Hoćete možda počiti još neki kraći odlomak ili da popričamo sada o nastupu za ove zakonu? Možda je, možda bi bilo našim... Dok imamo vremena. Možda bi bilo našim večerašnjim gostima prisutnim zanimljivo da pročitam legendu o postanku Kijeva, a to je naravno fikcija autora, jer kad je knjiga objavljena, su me neki pitali gde si ti to našla? Ne nalazim nigde, ja ne pravim zbornike. Ovo je, kako sam ja videla, taj jedan grad koji, postoje gradovi za koje ja kažem da su pupak na planeti, a planeta ih ima više. Kijev bih rekla da je jedan od njih. Samim postankom Kijev je za blagostanje, uspeh i svako dobro bio predodređen. Pet vekova unazad od Vladimirovog knježenja osnovao ga je Kij, kovač koji je kroz svoj tvorački zanat bio u dosluhu sa ognjenim silama, upućen u tajne zemlje, neba i podzemlja. Vodeno i kopneno prostranstvo, šume i stepe prekinule su njegovo lutanje. Našao je sve što je bilo potrebno da ljudi koji su ga dugo sledili u potrazi za staništem, tu sagrade grad. U noći punog meseca, kad sve buja i nadolazi, iskovao je plug i zarao brazdu u zemlji koja se obećavajuće otvarala pod ralom, omeđivši njime nasaobinu. U plug je šestokrilog zmaja upregao i on je brazde izorane vatrenim dahom zapahnuo. Šest noći je zmaja mamio bačvicom nedovine, toplom, tek ispečenom pogačom i sestrom svojom, netaknutom devojkom, mirisnim travama okađenom. Pogaču i medovinu i ušupljinu starog hrasta metao, pod hrastom je devica češljala srebrnu kosu i tankim pojem zmaja dozivala. Na drvetu je čekao Kij sa jakom ribarskom mrežom, bez ikakve odeće na sebi tela namazanog krvlju petla, da zmaj ne bi osetio miris čoveči. Sedme noći zmaj je doleteo. Čim je glavu spustio devojci na skute, pala je mreža na oboje, zmaju su se krila u njeno tkanje zaplela. Priskočila su i zasede Kijeva braća, Šček i Hori i nabacili na njih još gušću mrežu. Znalo se da zmaj samo u fota i ženama prilazi, jer ga njihova blizina slabim čini, umanjuje mu moći.
Snaga mu je smalaksala od blizine devojačke, a ona se uz njega po Kijevom nagovor priljubila, pa je, da bi se iz mreže izbavio, pristao da uzore brazdu oko grada. Grad je opasan dvostrukom vatrom, nebeskom i zemaljskom, zapahnut moćima ognjenog zmaja koga je vodio Ki, kovač, vatronosac, što je dvozdeno ralo sakovao. Po njemu se grad Kijevom nazvao, po braći njegovoj nazvana su brda Ščekavice i Horevice, sestra im se Libeda zvala i tako je imenovana pritoka Dnjepra, gde su svraćali i konje napajali. Ovo je kako je nastao grad Kijev, omeđen i vatrom zapahnut. Svi znamo šta se sada dešava i svima nam je jako žao. Molim se za mir. Da. Pa bit će ovo. Još jedan Vladimir ide do kraja, nema stranjeć. Biće. Sad da pređemo na onako malo vetrije, veselije teme. Stevan Sremac, srpski pisac epohe realizma, je i akademik je 1906. godine napisao humoristički roman Zona Zamfirova. Sigurno sam da ste svi prisutni čitali ne samo roman, već i gledali film o ljubavnoj priči između pripadnika različitih društvenih slojeva, Kujundžije Maneta i bogataške kćerke Zone, smeštenu u ambijent s kraja 19. veka. Vi ste se, Dušice, prihvatili izazova da napišete nastavak ovog romana. Napisali ste ga pod pseudonimom, je tako, 2005. godine i po drugi nego Stevana Sremac. Sve bajke se završavaju nekako rečenicom i živjeli se srećno do kraja života i prvi deo, odnosno original Zone Zamfirove, se završava svadbom, je tako, ali šta je bilo posle? Vi ste se nekako uhvatili u koštac sa tim da napišete nastavak, da nam prikažete kako je izgledao njihov svakodnevni život, sa kakvim dilemama, problemima su se suočavali. Kako ste uopšte došli na ideju da se prihvatite jednog takvog posla? Pa, prvo ste me asocirali na početni deo našeg razgovora. Razmislila sam koliko je smisla na meni postaviti pitanje o književnim uzorima, jer ja sam napisala nastavak romana jednog našeg klasika, ali oni su kod mene samo nastavili svoj život i samo su se preselili u moje pisanje od Sremca, a to je takođe tačno da je to jedna od najljepših srpskih bajki, jedna od najljepših ljubavnih priča, po nekim najinteresantnija u našoj književnosti, Zona i Mane. Mi smo sa tim odrastali i nekde u vreme kad je objavljena knjiga pa su me pitali a kako je to stvarno bilo, je to baš bilo tako? Ja kažem, jeste. Baš je tako bilo jer su me junaci pozvali da pišem o njima i ja sam onda beležila šta se događalo. Urednik knjige, čitajući rukopis, zove me i kaže, jao, šta si ono uradila s Jordanom, šta urade čoveku? Šta sam ja rekao? Ja sam samo pisala šta je on radio. To jeste bio izazov, ali je isto tako to bilo veliko zadovoljstvo za razliku od romana Gozba Kneza Vladimira koji je nastajao dugo, jer sam morala da se i vremenski i prostorno da odvedem sebe jako daleko i da boravim tamo. Ovo je bilo bliže i nekako sam i ja devojka sa juga, a ja kažem, kad imam promociju tamo na jugu, gledam vas, svaka od vas je pomalo zona. Tako da je meni blizak taj mentalitet. I ja u svim junacima sam pomalo i ja. A to je tema, kao i tema svih ostalih knjiga, gde se ja nisam pitala, nego je tema našla mene. Bilo je to mač sa dve oštrice, nastaviti delo srpskog klasika. Na sreću, kritičari su rekli da je taj nastavak uspešan, a čitaoci su
rekli svoje time što knjiga, evo, koliko godina je od prvog objavljivanja, 2005. je bilo prvo izdanje, ja sam donela primjer prvog izdanja. Ona još uvek živi, umeđu vremenu je ekranizovana, izdanje se obnavljaju i taj nastavak njihovog života posle svadbe, koji su filmadžije ne baš uspešno preneli na film, jer, ja kažem, žena, moja majka je pokojna govorila, žena kuva onako kako voli da jede. I tačno je tako, svaka žena proba i kuva po svom ukusu. A ja pišem knjigu, tako kakve knjige volim da čitam, oni su pravili film kakav bi voleli da gledaju. Da gledaju. Tako da, ja stojim iza knjige, a knjiga se u mnogom razlikuje. Puno toga je, nije zastupljeno u filmu, puno je motiva drugačije malo predstavljeno, ali svakako sama činjenica da se knjiga ekranizuje je kompliment za knjigu i da ona izazove takvu vrstu interesovanja. Ali mi ćemo svakako pozvati sve prisutne i druge koji budu gledali ovaj snimak da pročitaju knjigu, naravno. Pa možda je najbolja pozivnica za čitanje knjige, da kažem, jedan događaj na jednoj promociji, promocija u Sokobanji, leto, veliki broj prisutnih i ja promovišem, razgovaram o knjizi Dukat i divlji pelin, promovišeći ispoved Zone Zamfirove. Pa čitam odlomke malo iz jedne, malo iz druge knjige i kad smo završili zvanični deo, ustane jedna devojka i kaže, jedva čekam da čitam knjigu Dukat i divlji pelin. Da nisam došla na promociju, ja je ne bih pročitala, samo sam gledala film i to me nije privuklo. Znači da je knjiga, pa to je slučaj sa svakom, gotovo svakom ekranizacijom. Knjiga je mnogo sveobuhvatnija. Da, rekli bi se da je kamen spoticanja između glavnih junaka Ljubomora, je li tako? Ljubomora, eto, ja čitala sam i u Crnoj krvi, to je sastavni deo ne samo ljubavnih priča, nažalost, ljudi smo, ta bića slabosti. I Ljubomora je nešto čemu se lako podlegne, a naročito Zona i Mane, mladi, zaljubljeni, strastveni i Ljubomora. Jel možemo da čujemo neki odlomak koji bi bio zanimljiv? Pa evo, baš kad ste pomenuli Ljubomoru, ne znajući ja da ćemo doći na to, ja sam baš upravo imala predlog jednog odlomka. Zona je ljubomorna na prethodni život svog muža. Mane je bio, je mangup, dok je on uspeo da dobije Zonu. I ljubomorna je na Kalinu u knjizi. A Kalina je udata, ima svoj život, ali je za mene ljubomorna. Sad ćemo da vidimo gde, šta je to izazvalo. Izazvalo je mnoge peripetije, ali bit ćemo samo jedan odlomak. Obuzeta ljubomorom, sve je više verovala u mogućnost da su negde zajedno. Načas bi klonula shrvana patnjom, ali već u sledećem trenutku takva bi je jarost obuzela da je pomišljala, ako već ne zna gde je Manča, da ode do Kaline i proveri da li je bar ona kod kuće. Samo ju je ponos zadržavao, ali nije mogla da se do kraja uzdrži. Pozva Vasku. Vaske, da otideš do Kotini, da potražiš Kalinu i odmah da se vrneš da mi rekneš doma li je. A ako je doma, kako da mu reknem? Što mu tražim? Kaži gu, Zona rasađuje cveće, pa pituje ako ti treba rasadodi pelin, da ti prati da si nasadiš. Lele, Zone, kakvi su ti pa toj rečovi, raširi oči Vaska. Toj si je mu je znanje, a ti ako gu nađeš, da kogu rekni, ama ni slovo da ne promeniš. Pa dodade prkoseći. Ama, pozdravi gu se, da je pelin čudno cveće, divalj, raste kude si oće, a nica kude ga ne seju. Sa obe strane su pale takve reči i pozdravi. Vrat
vratila se Vaska, proganjalo ju je sve, vratila se da ispriča Zoni svaku reč što se desila između nje i Kaline u toj njenoj poseti. Na idogu, dom sije i reku go onoj, beše na dvor kako menda me čekaše. More, dobro što zeljova ne je na mena pujdala, dve mi oči. Kako sol u oči da sam go friljela, uopa se za usnicu, pa reče da ti vrnem pozdrav, kaže, ništa uvodi, tebe ne treba. Pozdraviti se, da paziš da se ne izgoriše, te kad pečeš kolači, počem si domaćica, ama iz gospodsku kuću, ne naučena na rabotu. A poviše da vodiš red, koji će s njih da se zablaži, da ne otidu tvoji kolači u tuđa usta, što su je te mnogo blagi i slatki. Znači muki. Niste se zaustavili sa pričom vezanom za Zonu Zafirovu u Dukatu i Divljem Pelinu, nego ste i 2022. godine napisali ispovest Zone Zafirove u izdavačke udruženje književnika Srbije. Zona Zafirova je zapravo Evrosima Kijametović. Ovde ste koristili svedočenja Zoninih potomaka i istorijske izvore. Možete li nam reći ko je bila Evrosima Kijametović? Kako je živela? Kakav je bio njen život? Bio je takav da ona kaže, pobolje bi bilo da mi je sve bilo kako su mi pisci napisali. Pobolje su mi pisci pisovali nego što sam ga proživela. I Zona je zaista postojala, ona je živela, ona je sa Kosova i Zona je u to vreme izbeglica sa Kosova. Nisu izbeglice samo u ovih poslednjih decenija, 43. godine, ona je pobegla sa decom pred terorom, kaže kad su počeli Arnauti da u kuće upadaju i nož pod gušu da turaju na muška deca, ne je se više i malo kude. Nije se, nažalost, udala za Maneta, ali je imala život u kome, kaže, ne, jedno ne je, još jedno ne je bilo kako su pisuvali. Ne je bilo da me mene su pituvali. Pituvali su me, bila je posmešano devojče, a birala sam. Dok ne jedu sa dilom na tatka, nema više na dom da sediš, kazuj da te davo voli. I ona je pristala i udala se. Kako joj je bilo, kaže, znajem si ja i moj vezen jastuk, koliko sam solze od njega isplakala. Njen život je bio obeležen i selitbama, i porodičnim tragedijama, i tom velikom ljubavlju koja se zaista dogodila i koju ona ponela, a izvor su mi bili pisci veruju piscima, eto, ja sam se pouzdala u Nušića, pouzdala sam se u Sremca, ali u još neke, u neka svedočenja, Leka Ranković, na primer, koji se takođe pojavljuje kao i u knjizi, je doveo Zonu Zamfirovu na predstavu u Narodno pozorište, 50. godina, kada je prvi put prikazana predstava Zona Zamfirova po Sremčevoj knjizi, kada je ona gledala i ništa se to njoj nije dopalo, ali sedi ispred mene drug Leka, gledam ga glavešina, golem gospodina, ajde mu nek varim volju. Pa si nešto mislim, druže Leko, kako si se na lickalka, ko si mazan pa mlad pa ubav. Če dojdeš i ti u mojte godine, ama da sam ja kako što beo, ne bi od predstavu ništo videl i malo bi ti se uši u goru, ne bi znal na kude da pogledneš. Tako da je Zona već bila u ozbiljnim godinama. O njenom životu u knjizi govori Nušić, govori Sremac, govori Aleksandar Ranković, ali javljaju se i neobični kazivači, govori Čaršija, kao lik, reka Kijametuša i govori kuća u kojoj je Zona odrasla. I tu imamo, pored
svih činjenica do koje sam ja uspela da dođem u njenom životu i magijski realizam koji je prisutan i u Gozbi knjeza Vladimira i koji je u knjizi Kap ženske krvi, možda, to je moja prvo napisana knjiga. Znači, prvo objavljena je Zona Zatirova šta je bilo posle, ali Kap ženske krvi je nastala prva, pa sam je ostavila da sačeka još jedan razgovor sa autorom, a Zona Zanfirova je krenula u život. Znači, magijski realizam je nešto što je zastupljeno i prisutno u mojim knjigama i prosto kao da tome ne mogu da pobegnem, pa i kad pišem realističnu priču, to bude, pojavi se, nađem se često i na granici onostranog, jer to je onostrano nešto što mi bili svesni toga ili ne, često dopunjava našu realnost, oblikujući je, utičući na nas i mi nekad to zovemo intuicijom, slučajem, najčešće slučajnostima. Pitanje je da li slučajnosti postoje. Možemo li da čujemo neki odlomak iz te knjige? Pa sve znam koliko vremena imamo, jer sam ja malo sam citirala zonu, ali možda... Ona ovde, ova knjiga ne samo o zoni, ovde se ona govori o tome, imamo svedočenje i o tome kakva je varoš Priština bila, jer je ona živela u Prištini i malo je zahvatio prilike i u psihologiju ljudi toga doba koji su tamo živjeli, ali evo knjiga je sama ukazala šta bi smo sada mogli, upravo kaže kako je stanula pobegulja, kada je dojde nedelja, nadvečeri se, nesam videla, a more, zalo mi se u pamet kako da jesam, kada si ispred našu portu iskočiše Maksim i njegov kardaš Zaka Škurta. Maksim sa skuburu za pojas, a Zaka u bundicu od atlaska kojašto noseo, aleve šalvare avlija na lice. Maksim ga prigrne, pa pobrgo kroz divan jol, ete, do kuću si. I sam se jedan put obrne i podokne jasno da ga dobro razbere koji se tu i zatekne. Ne dade gu zamtir sa salal, ja gu ugrabi. Stanu pobegulja. Jazuk, sto puti bi povolje bilo da su me istinu grabili. Kad vlačim bruku, barem da ima za koje. Što mu je to i trebalo na noga Maksima, mogaje je sa svoju dom da si me odvede. Ja bi se malko otimala da si moju devojačku kuću i mene pocenim. Ama, sa snijeg bi na kraj svet pošla. Ne je meni titaja, udarilo mu u glavu što sam ga posmešila, pa odmah da mi vrne kako da smo deca. I sve iskoči na golajno. Na kraju dolazimo do još jednog romana na dijalektu. U pitanju je Grešna žena. Objavljen je 2023. godine, opako. Izdavač je Narodna biblioteka Pirot, promovisan je u dvorištu muzeja Ponišavlja uz prisustvo zaista velikog broja poštovalaca vašeg stvaralaštva. Šta li je poslužilo kao inspiracija za ovaj roman? I u čemu je greh Grešna žena, ako ga ima uopšte? Grešna žena mi je trenutno najbolji vremenski, upravo. Još nisam završila druženje sa njom, tako da još ponegde nešto napišem i da njega objavim, što mi je ušlo u knjigu. Nego što kažemo ovom, knjiga je na pirotskom govoru, ali dijalekat imam i u knjizi Srce romskog boga, gde su realistične, ali i magijske priče, to je takođe knjiga posvećena Romima, i gde Romi govore, tu je ta knjiga jezički slojevita, ne samo dijalekat, nego Romi govore jezikom sredine u kojoj su, drugačije govore
beogradski Romi, drugačije Romi višeg obrazovanja, drugačije Romi koji žive u nekim uslovima da se nisu obrazovali, drugačije, ali i iz nekih različitih delova Srbije. I pomenula bih pre nego što mislim da je grešna žena ostavljena za kraj, još jedno moje vanbračno dete. I to je knjiga Sedmi orao iz moje krajine. Ona je dvojezična na srpskom i engleskom, a zašto je ona, u čemu je njena posebnost, tu knjigu sam ja ilustrovala. Imala sam i neku malu izložbu na promociji te knjige, a sada radim neku seriju crteža inspirisanih mojim boravkom u Kini i oktobar sam provela u Šangaju. Pa eto, to je bilo prvi put da ja ilustrujem svoju knjigu. Grešna žena javila mi se kao i svi drugi moji likovi, krene od neke niti da se razmotala klupko, namamila me još 2010. godine kada je preletao meteor iznad Juga Srbije. Ja krenem da razmišljam o tome i čujem glas tamo neke žene iz sela koja je to videla i njen doživljaj tog događaja. I tako sam počela, ja to zapišem, i tako sam počela da pišem knjigu Grešna žena. Motiv greha je prisutan, znači knjiga je u celini napisana pirotskim govorom, za koji, pa mogu reći da ga baš dobro znam, jer se me Bog blagoslovio da ima više od jednog zavičaja. Živjela sam u Nišu, kad već pomenu smo zonu. I kad sam pisala taj stranički govor, živjela sam u Kosovu, najduže u Beogradu, ali moji su poreklom oba roditelja iz zavičaja Grešne žene. Tako da, Grešna žena, ona kaže, pitujete me iz koje sam selo na početku knjige, i onda objašnjava iz kog je ona selo. Ako sad sva taja selišta što je okolo Pirotima poluprazna, napuštena, sve se razbegala mladinja, da zberete sve u koje selo, pešeš čoveka, ovam 3-4, ovam 2-3, pogotovo planinska ta sela, pa negde ima mladi, pa negde ima starci, sve to je da zberete u jedno selo tu poblizano grad. Da se domaćine, mladi da rađaju dečica, ja sam iz toj selo. Tako da je ona iz tog jednog imaginarnog sela, zapravo je predstavnik svih žena, možda je ona nekog životnog doba, nekih srednjih godina, i njeno je kazivanje duhovito, govori o raznim temama, a paralelno sa njenim kazivanjem ide jedna magijska priča, jedan tok, da bi se na kraju knjige oni slili ta dva toka u jedan. Do kraja knjige nije izvesno ko je tajanstveni lik iz tog imaginarnog dela. Možemo li da čujemo neki kraći odlomak? Pa ja ne znam koliko će razumeti pirotski govor. Neko hoće, ali je to teže razumljivo. To je prizrensko-timočki dijalekat. I pirotski govor, jedan od motiva mojih da napišem ovu knjigu je i želja da podržimo očuvanje tog govora, mada se govor neumitno menja i jezik je živ, ali je tako bogat, slojevit, višeznačan. Jako je težak za učenje. Prećete naučiti francuski koji sam ja učila i na fakultetu i koji mogu slobodno reći da jeste težak, nego pirotski. Tako je, on ima, nije to proizvoljan govor kako se čini ljudima koji poznaju književni govor, pa ajde, ovaj nije normiran. Ne, on ima potpuno jasne i čvrste zakonitosti i pravila. I prilikom lekture knjige nastojali smo i urednik knjige i ja da vodimo računa o svemu tome, jer ti ljudi u tom kraju, svi govornici ovog govora, osete grešku i najmanju.
osjećaju i deca je osete. E, ovo je, ja ću reći, evo malo ću možda i više da govorim nego da čitam, u pokušaju da vam više približimo ovaj govor. Kako, evo sada dolazi, brzo će dan na zaljubeni. I kako je prošla grešna žena, koja u knjizi nema drugo ime i ona često kaže ja grešna žena, kao što rekao, tu se različiti vidovi greha pojavljuju u knjizi, ali evo sada da zastanemo na ovom odlomku. Kako je ona proživela jedan od tih dana nezaljubeni? Jer nije ona na tom mnogo ni obraćala pažnju, nego njen muž je danima pre toga ležao bolestan. Obrada boli grbina, ako znate šta znači. Ubolela ga grbina, legao u krevet, stenje, pršče, ma nema ko ne zna. Koji ne zna je obrada, misli sad će umre. Celu nedelju premira, celu nedelju stenje po krevet. Ja ga gledam, ako ga ožalim, on stenje još poviše, ako ga ne ožalim, te, kakva si žena, mogu te briga, jedva čekaš da odrpnem, pa će si najdeš nekoga pomladog. Ajde. Ama, jedno ve, to tu ja večer, prediti jedan što će mi sakazujem od njega. Ja sam nešto ga čula, ako beše promrdala, on mora malko i da prodine, možda gde da leži. Pa malko se čopavi, malko se izleza po dvor, i ja ču sa komšiju obrada kako su se domunđuvali, a pravim se da ne sam ništa čuo. Digamo se ujutru i to je ono, ja se digo, on leži. Ka pogleda, dok sam ja se još ne sam oblekla, on se ripnul kako je lentrićak po sobu. I oblači se, podripkuje, vrcka se, a be obrade ne boli, vidite grbina, ženova nuvame grbina. E, ve, sa Stojiću smo rešili, čidemo u drva. Čideš u drva, do jučer, do sav si ležao, bolan si, ne si ti za u drva, a drva si pa i imamo, ne smo si još našta drva izgorili. Ne, mi smo rešili, čidemo u drva, a ne, još bilo ti jedan, što ja spominjam za ljubeni, nego nekoliko dana pred tom. Čide u drva i je rešil, ja ga pogledam. Pa ga vam, mane mojima, to mu ono, aha, ti hoćeš ja predi vreme da se sasipem, da se predadem, da ne sam za nikakav kompir, pušti me ka mi se raboti, ako mogu čidem. Ajde, natoči on ćiju, spremiše jedenje, decata će pojedu na Stojiću i oni iz čidu sa Stojanina, iz karaša, oni Stojka, naturaše u njega jedno drugo. Jedenje, pijenje, gledam će praje skaru tamo. Vidim džijake koji mi je merak, ajde ću tim si. I na tam na vamo toše. Jer nisa stoja dina toga, a ovijela sa mojti na traktor sa Stojiću. Ništa, ja si uvezo. Svari si kamence, sedo. Pa pogledao stalo rećija ušiše, što je sipuval, pa si sipnu jednu rećiju. Ispio name, podgrijao govo, stud na dvor, čine. Ja otvori vrata da vidim za kude i za kakvo je, kako da nas da se opravljam. I komšika mi presrete me. Abe, tvoj ti muž, oni sa Stojiću otoše u drva. Pa kaže, otoše i decata. Aha, ne su decata sa kola obrnušeka za grad, a oni otoše u drva. E, tu me priskakča. Za kvo je on sam sa Stojiću otišao i za kvo su mi izlagali? I što su decata otišla u grad? Posede ja, ispio jednu rećiju, pa ispio još jednu. Pa sam se podgrijala, ali nemoj da mislite, ne je mi to od rećiju tu. Nego sam naumila da idem, da će najdem kude su i da će iznenadim. Da vidim kvo rabota. Pošla sam ja, a ono vijalica. Ja se otud od ovde umotujem, ono duva nosi. A ja, kako što sam u filmove ti gledala, u Sibirone, a žene, golo grude kad idu ono vijalica, ništa njim živo ne je. I ja sam u te kasere osjećala sam se, ama kao da sam u nekoj filmu. A znam gde kude su, znam u koje su branje što tišli. I
gazim snegi, odim i šivam. Neba ne, duvalo ne duvalo. I najdođi. Nemoj mi ništa piturete. Kad me kapka ne udarila, dobre sam prošla. Najprvo ču smejanje. Vido nekako se čuri. Kako priodim, ono i galamenje i smejanje. Žene pocvrkuju. Koje žene pitujete me, sačevi, kažem. Prido ja skroz pobliza i samo sam stanula. Vide me prvo stojiča, pa se udrvil kako sotonu da je videla. Kad se mi svi vidoše, koj kude se je zatekal, ni da mrdne, a moj obrad širnu se u sneg i vanu se, pa je zaboravil što ga boli grbina vanu se za mešinu i izvodim rečku. Sače umre, loše mu. Mislim si, tručke se koliko očnem, resetićem te kada. Mislili su, čeđi nadijam kako nevestuća pilišta. A ja stojim i gledam. Ajde, stojča i perka, za njih si odavne ide reč. Ono je vrco naraz puštenica, nekađi. A ona ima drugaricu Zorku, onu ja raspasavnu od i kraj selo raspuštenicu, od kako se je razvela, a slije teritorija oslobodena od okupaciju, svakoj možda pristupi. Poveli Zorku da bude, da se druži sa smojega obrada. E kao li znajete, jednu reč ne sam rekla. Vatila sam đi na licino mesto, dosta je što su me videli. Obrnula sam se i pošla sam si dom. Samo vidos kraj oko, mužjeti su ripnuli, tpkaju snođe, gase oganj, što su skaru pre ili jedno drugo, zbiraju, kače na traktor, ženete se razvrckale, sve zbiraju, nose, kače u traktor, završili se, sprovodi završili, ja si otodim, oni me stigoše. Oni je pa njurča stojča okame da me podvezu. Lele, bolje da me ne je ništa pituvalo. Samo si odvrndaše kako sam odgovorila. E sad, če te interesuje vi sigurno kako se je obrad po toj sproveo. Ne je se sproveo, sprovodi se. I to prvima da se sprovodi. Ja bih završila. Jer kako je se obrad proveo, ja se nadam da ste razumeli. Nije se dobro proveo. Kako se proveo je sad, da, ona je, njihov brak je u stvari dobar. I ona kaže, ja znam da se, samo je tel da se pravi na vrajera, ali da ne sam došla, možda bi mu došlo u glavu da se omkne na mladu raspuštenicu međnođe. Možda bi mu došlo, to je na bolje što sam došla. Znači, stigla je na vreme. Tako da je grešna žena, ali ona govori i o savremenim dešavanjima. U politiku išce neću mešam, za to je treba mnogo golema glava. Pogolema od i školu tu što se isprsila na sred selo, ja toliko glavu nemam. Ali čekajte ovoj da bi rečeno. I ona kaže ipak sve što ima. Obrad mi ne dava u politiku da se mešam, da krliječe prereže kablovi na televizora, pa da ima da se informišem na mišarinu portu pri ženama novosti. Ali čekajte, samo ovoj da vi rečem. I ona o svemu kaže šta ima, bez obzira što je obrad nekakav kompir u mesnutu zajednicu, a žena mu je lemenat. Tako da ona ima i taj kritički neki osvrt na savremena dešavanja, na međuljudske odnose, na političke zbivanja, često govori o ljubavi, često govori o svom životu, sećanja. Knjiga je puna etnoloških nekih detalja i svega onoga što treba sačuvati, a deo je onog podneblja, govor odražava mentalitet ljudi. I ja sam rekla na promociji u Pirotu da čuvajte svoj govor, koliko god mi pisci smo dužni da to očuvamo u pisanom obliku, čuvajte jer to je vaša posebnost. To je odražava način razmišljanja. Taj humor, recimo, koji izvire
iz samih, iz samog načina govora, iz njihovog mentaliteta, potpuno je specifičan i neponovljiv je i neprevodiv u književni jezik. I bio bi meni, ja kao draga moja koleginica i domaćica prevodim sa ruskog, meni je mnogo lakše bi mi bilo da prevodim sa ruskog, koji mi nije maternji, nego sa pirotskog koji mi jeste maternji. Zato što je taj dijalekat toliko mnogo značan, toliko svaka reč ima dršku, tako oni kažu, svaka reč ima dršku, i dvosmislenost, i trosmislenost, a s druge strane nije normiran, u svakom selu i zaseoku čućete drugačiji izgovor određenih reči. Da, im svoje osobenosti od mesta do mesta. Da, da. I tako da, grešna žena, zadovoljstvo mi je da kažem da je knjiga razgrbljena, da razmišljam o drugom izdanju, izazvala je veliko interesovanje, što svojim grehovima koje često pominje, a što time što, kako sam joj dala reč, ono sad neće da ćuti. Pre nego što završimo ovaj zvanični deo predstavljanja, da li neko iz publike želi nešto da pita našu večerašnju gošću? Da je pohvali možda? Ima li neku kritiku? A, izvoli, Ivan. Da pohvalim, mislim, odlično je i ovaj, ali imate dobro pamćenje ili ponovo iz glavi isto. Hvala vam, ja često govorim iz glave svoje i poeziju i prozu. I... Da sam se čudio i pesme kako, što čitaju skoro svi moji pesmetači. Da, svoju poeziju, da, knjigu poezije znam celu, samo sam je, sada nisam očekivala da ću ja čitati, pa iz poštovanja prema vama sam ipak otvorila knjigu, tu knjigu, nju znam. Znam je u celosti, izvodim je na pamet, a odlomke izvodim. Imala sam veče u Ruskom domu, još dok je knjiga bila u rukopisu, priredila sam jedno humorističko veče, Grešna žena, po motivima mojih knjiga, gde sam sve govorila na pamet. To je bilo muzičko-dramsko veče, neke sam delove dramatizovala, a jedino što možda nismo pomenuli, reč za oproštaj. Ne može sve da se pomene i puno je godina već rada da ih ne prebrojavamo, ali reč za oproštaj je nešto drugačije od svega što smo pomenuli, od dijalekta, magijskog realizma, od poezije. To su kratke, realistične priče o ljudima u životnom dobu, koje zovu treće, a koje je podjednako naše kao i svako drugo. I život je uvek podjednako naš u svakom životnom dobu i uvek imamo pravo na njega, da ga živimo najlepše što umemo i možemo. Znači, ovo je knjiga o ljudima u trećem dobu, a priče su vezane za momente kada život za koji mislimo da nam s godinama puno toga uzima, dok istovremeno i daje, u nekim momentima vrati dugove koje smo mi već otpisali. Priče su ljubavne i ljubav nema vremensko ograničenje, nema rok trajanja, nije vezana, nije privilegija određenog životnog doba, tako da reč za oproštaj su ljubavne priče u trećem dobu. Divno. Je li vam ta knjiga tu možda sada? Da, to želite je. Želite možda neku kraću priču da pročitate ili odmah? Eto, to nismo imali u planu, ali zašto da ne, neko zvuči. Želite li da čujete možda... Ima jedna, možda... ako ste vi zainteresovani, da, ako vam nije previše. Jedna kratka priča, jer ja nisam spremala odlomak, ali ima jedna kratka priča koja je bila omiljena čitačima ovih mojih priča na promocijama, koja može da se pročita u celosti. Profesor i dama. Njih dvoje su u autobusu i ovo je
ovo su njihova kratka razmišljenja. Kako razmišlja profesor, a kako razmišlja dama. Bolje da sednem nego da stojim, kad već ima mesta. Opet mi ćerka nije dobro ispeglala pantalone, a 100 puta sam joj rekao da pazi. Pođem u šetnju, izgledam kao da su me krava žvakala, a onog njenog glanca kao za paradu, samo da i ne bude kriv đavo posla. A od večera sam peglam, ne idem više ovakav. Kakva žena sedi pored mene, ma kakve pantalone, kakvi bakrači. Miriše kao cvet. Nema više od 60, a dobra, lepa, krupna, puca. Kad takvu ženu obuhvatiš, sve imaš, ma kao da ti je u rukama cela kugla zemaljska. Blago. Krije oči. Dobro da je, neću ti ništa, pa valjda si se i udesila za gledanje. Greota da te čovek ne primeti. A gde ćeš sad, a, menjaš mesto? Visoko ti ovde, ili ti ja smetam? A moram da je dirnem, ne mogu da je propustim tek tako. A vi, gospođo, više volite dole, malo niže. Kako me pogledala, dobro sam preživao. Ali, ako joj ono oko usana nije osmeh, ne bio ja tasa, profesor hemije u penziji. Kao gleda kroz prozor i smeška se. Oblaci se zgusnuli, pomalo i kaplje, ali što je danas nešto lep dan. A dama, pazi da ti ne odgovorim, kao da ne znam takve kao ti što dosađuju ženama u prevozu. Sram te bilo, dotero se, utego se, utege to delo, gospodin čovek, a on mi ovako dobacuje. Još se i smeška, sad bi mu ja rekla, samo neću da se upuštam. Uporno gleda da vidi da li ga gledam. Nisam ni ja od juče. Vidim te i kad ne gledam u tebe. Ucaklio si. A dobar mi ovaj snajn parfem osjeća se u pola autobusa. Ako, neka gunđa što dira njene stvari, opet ću da se namirišem kad negde pođem. Sigurno je osjetio miris, zato se i smeje onako. Razvratnik jedan baš me gleda. Treba da popravim kosu, da izvučem onaj pramen na čelo, tako izgleda me mlađe, ali da mogu nekako krišom, da ne primeti. A kakvi one skreće pogled? Da sam znala, namestila bi se kod kuće. E sad, kad budem silazila, očešiću se od njega kao slučajno, pa nek vidi. A da ne zaboravim da uvučem stomak i da podignem glavu. Šta on misli s kim ima posla? Ja sam dama. Nisam ponela kišobran, kao da će kiša, nema veze. Danas je nekako baš lep dan. Divno. Hoće li još neko da se uključi u razgovor ili izvolite? Mogu ja i zadnjeg reda. A da se vratim nekako na početak, rekli ste da poezija može bude lek, a može bude i otrov. A ja s time baš se ne bih složio, pošto sve što sam pročitao od vas, to je sasvim onaj lek, onaj bencedin koji neka vam je preko društvenih mreža poslala. Tako da kad sam čitao tu vašu prvu knjigu, Zona Zamfiru, šta je bilo posle, ja sam je rekordno brzo, znači nijednu knjigu nisam mogao toliko brzo da pročitam, a da mi se likovi onako, kao na filmu, ređaju i na kraju kad sam vidio film, razočarao sam šta bi drugo. Kneza Vladimira, malo nisam mogao sva ta imena da popamti, njih sam malo teže. Grešna žena, ne vidim ni obraz zašto je kriva, ne vidim baš ni grešna žena da je kriva. U svakom slučaju, sve što pišete je lepo. Hvala najlepše, blago meni s takvim čitaocima. A inače, postoji inicijativa da se na Facebooku pokrene grupa Podrška za obrada. Obrad je muž grešne žene. Ali nije grešno, nije. Tako da ćemo videti, to je... On je samo mislio, nije ništa. Čovek, ja kažem, nije ni obrad, ne, ali ne, kažem, moramo da podržimo obrada,
i puno muškaraca iz Pirota, mojih čitalaca preko Facebooka, napišu mi komentar, a onda ispod pišu podrška za obrada. Šta mu je ona tako kriva, ja ne znam i zašto ga brane. Grešna žena, blago njemu što ima takvu ženu. Da. Nema više niko ništa da pita, da doda, eto meni ostaje. Ja da pitam. Ajde, nisam pročitao ni jednu knjigu. Baš ovo je meni na neki način i osveženje, pogotovo kada je pitanje roman dijalekta. Ovo što pišete, po meni je to nešto potpuno, neću da kažem lepo ili novo, nego to već je i ovaj... Pa bih htio da pitam koja je razlika između, meni je to ovako ovaj, neću da kažem problem, nego da li ima razlike, govora Niša i govora Vranja. Dinina, vi to vrlo dobro ovaj, vladate da pišete, jako interesantno, pa vi malo i to objasnite, ovaj, taj govor i taj dijalog. Vranje, Niš, Leskovac, sve su to, sve, svuda su razlike. Znači, nije isti govor u Nišu i u Vranju. Leskovac ima opet svoje osobenosti. Stari Niški je prisutan u mojim knjigama o zoni Zamfirovoj, a ovo je knjiga na Pirotskom. I potpuno je različito, možda ste primetili da, iz mog govora, iz mojih ovih citata. Niški je razumljiviji čitaocima koji čitaju srpske književne, srpsku književnost na književnom. Niški je možda razumljiviji, pirotski je složeniji i možda je jedan od, Pavel Ivić je rekao, jedan naš najstariji i najlepši govor je pirotski. Jedan od naših najlepših i najstarijih srpskih govora je pirotski. Upravo zbog tog velikog jezičkog blaga i slojevitosti. Znači, to što ste rekli, da, razlike svuda postoje. Ono što je pisao Bora Stanković i ono što je Zona Zamfirova i Koštana, to su različiti. Jesu sve to govori istog dijalekta, ali su razlistani, razvrstani i čak sam pirotski se razlikuje od sela do sela. Tu ima i pod dijalekata koji su opet krupnija forma, krupniji zahvati, a razlikuju se od jednog mesta do drugog, jer prosto, čak mislim da bi to možda bilo Valentina i greh da se normira i ukalupi. Da, sigurno. Eko. Ovako je nekako lepše. Razvrsnije, pa ko voli, može da koristi. Postoji li rečnik? Rečnik, da, profesor Đorđević, Dragoljub, ja kako mislim da je napravio rečnik pirotskog govora i pre toga Novica Petković i bilo je i u manjem obimu, trenutno je profesor Đorđević najobimniji rečnik pirotskog govora, koji naravno uvek može da se dopunjava. Ja sam na kraju knjige Grešna žena dala objašnjenje za manje poznate reči. Da, ali ipak da bi se knjiga čitala mora bar nešto da se zna, jer bi potpuno bilo, ko ništa ne zna, trebao bi mu prevod. Da. Ništa meni ostaje, ako nema više nikog, tako, da učestvuje u diskusiji, meni ostaje dušice da vam se zahvalim zaista na jednom divnom gostovanju, toplom razgovoru, humorističnim odlomcima iz raznih romana, da vam poželim naravno još ukoričenih rukopisa, bilo pesničkih, bilo proznih. Nadam se da je bilo prijatno u ovom prostoru. Hvala vam i ovdje mi je prijatno i kad dođem u publici da sedim i sad mi je bilo i zahvaljujem se vama i zahvaljujem se svima koji su po ovom hladnom vremenu došli. Svi desetkovani su ljudi, mnogo je bolesnih i mislim da, nadam se da ste zadovoljni, a ono što je bitno, niko nije ustao da pobegne, dobro je. Znači, nismo prešli, koliko smo vremena. Nismo izašli mnogo zemljskih okvira, naravno i u moje ime zahvalnost svima koji su zaista večeras u ne tako malom broju došli da podrže i da ispoštuju našu večerašnju gošću. Vremenske prilike nisu bile prijatne, ali su sasvim očekivane za ovo doba godine, tako da hvala još jednom i sve.